Kriza na svim terenima, stigla je kriza i u IT sektor. Velike i uspešne kompanije otpuštaju zaposlene. Microsoft, Amazon, Meta su najavile smanjenje broja radnika zbog pada potražnje i pogoršanja privrednih izgleda. Očekuje se i otpuštanje u Srbiji. Koje firme će morati da smanje broj programera? Hoće li biti smanjena plata u IT sektoru? To će nam reći Marko Vučetić iz Hello Worlda, najveće baze IT oglasa i informacija o kompanijama. Marko, dobar dan, uvek vam se radujemo. Dobar dan, ja. Hvala. Dobijamo, da, zapravo prave informacije u pravom trenutku. Moram priznati da smo, šta, kao pa do pre, ne znam, dve nedelje smo pričali IT, IT, ono, broj mesta, slobodan. Međutim, šta se dogodilo? Nećemo puno da mračimo. Dobro, ne. Kriza jeste prisutna, ali ono što je dobro... Ali je važno da je dočekamo spremni. Jeste da smo mi bili spremni i da smo se tako ponašali i da smo dobro planirali. I odmah ću vam na samom startu reći da ono što smo planirali neće nas zadesiti u tom nekom obimu. Dakle, kriza će biti u znatno manjem obimu nego što se planiralo. E sad, činjenica je da je na svetskom nivou otpušteno mnogo IT stručnjaka. U januaru mesecu na svetskom nivou je otpušteno preko 100.000 stručnjaka, što je zapravo jedan veliki broj. Ono što je dobra situacija jeste da se taj broj možda i planira u nekim većim brojevima i to je ono činjenično stanje. Sa druge strane, mi gledamo naše tržište rada i naravno da na samom startu kad su krenuli otkazi, mi to nismo mogli da osetimo odmah, jel te? Samo da pitam, pošto sad vi ćete ovde u Srbiji čuti masovno zašto su poskupila jaja zbog rata u Ukrajini i Rusiji. Je li razlog upravo kriza tih razmera koja se dogodila na relaciji ove dve zemlje, odnosno rat? Jeste, upravo tako prirodno je da mi osetimo krizu koja je krenula iz Amerike, zato što, evo, vidite, vi kada Microsoft otpusti toliki broj ljudi i generalno kada krenu masovno otpuštanje, mi imamo dve strane, a to je kada firme imaju svoj produkt, odnosno svoj proizvod i kada imaju outsourcing, uglavnom rade projekte koji nam dolaze iz svetskih centara, IT centara. Tako da je prirodno bilo da mi osetimo manji broj projekata kod nas i ovu krizu će generalno lakše podneti kompanije koje imaju svoj proizvod u odnosu na kompanije koje imaju outsourcing i rade outsourcing projekte i koje će isključivo zaraditi. Tako. Da, tržište informacijenih tehnologija, moramo priznati, baš je onako imalo jednu lepu putanju i liniju kada govorimo o Srbiji. Međutim, sad rekao si, nije kriza tolikih razmera, spremno je, dočekujemo, ali kada bi napravio neku vrstu poređenja od tog pika do ovog trenutka, sada gde smo? Evo sad ću vam reći, to se najbolje vidi kada vi pogledate izvoz IKT usluga. Recimo, mi možemo da analiziramo 2022. godinu sa 2021. Mi tu vidimo opet da smo mi imali određeni rast. 2022. godina je bila odlična za IKT sektor i to pokazuje taj rast izvoza koji je iznosio prema Narodnoj banci Srbije 2,4 milijarde evra u odnosu na 2021. kada je bio 1,7 milijarde evra. Tako da je to jedan dobar pokazatelj. Ono što nam je pokazalo da će tržište polako usporiti jeste i kod nas na Hello Worldu, recimo, broj oglasa je u zadnjem kvartalu počeo da pada i da, bio je 17% manji nego recimo u trećem kvartalu. A početak godine je bio fenomenalan, čak smo imali i rekordne brojeve oglasa na sajtu Hello World. Šta se dešava s početkom ove godine? Evo sad, tu smo počeli, pa znači taj blagi pad sa tendencijom rasta ili sad smo još uvek tu u stanju mirovanja? Upravo tako. Znači, ta opreznost krajem godine se sada prenela na ovu novu godinu 2023. gde poslodavci sada itekako sporije zapošljavaju. I ne samo da sporije zapošljavaju, već, evo, zašto pričamo o krizi, već da imamo već... Neka vrsta opreznosti, je li tako? Ne samo da opreznost, pre svega, ali sa druge strane moramo da kažemo da postoje već neke kompanije koje osjećaju malo više tu krizu. Zašto to kažem? Sada postoje kompanije koje imaju svoje stručnjake na on holdu. Šta to znači? Da sede kući, primaju plate, a da možda nemaju dovoljan broj radnih sati, projekata itd. Tako da ova kriza koja je sada krenula će moći zbog dobrog planiranja da se izdrži. Ali je jako bitno da je prevaziđemo što ranije, da ne bi kod nas došlo do tog otpuštanja. Nećemo koristiti masovno otpuštanje kao termin, ali otpuštanje.
Ali, evo, ostavim i dalje u Srbiji, jel su zapravo sve firme ugrožene sa čitavom tom situacijom ili samo neke? Da li se neke dobro pozicioniraju, imaju tu taj kontinuitet kada govorimo o poslovanju, broju zaposlenih i nemaju razloga da u ovom trenutku otpuste nikog? Da, naravno, to je ono što sam malo pre i rekao. Kompanije koje sada imaju svoj proizvod će daleko lakše proći kroz ovu krizu. Neke kompanije će nastaviti svoj rast i neće osetiti. Znači, postoji opcija nastavka rasta? Naravno. Ja se nadam da će ova godina biti poprilično uspešna za IKT sektor. Nekako je normalno da vi i kada imate rast konstantan, da on nekada stagnira i bude mali, pa opet da napravimo jedan boom. Tako da, ja očekujem da će ova kriza vrlo brzo da nestane i ja se nadam da nastavljamo mi sa našim rastom u drugom kvartalu. Da, samo je važno da kriza da te ne umori, da te ne iscrpi. To sam imala priliku da vidim u Americi. Ono što hoću da te pitam, zapravo, koje su to najtraženije pozicije u ovom trenutku i da li će to doći do jednog change-a, odnosno promene i preorijentacije? Pa moram da priznam da stalno ima tu nekih sitnih promjena. Evo, recimo, primećeno je da sada sve više poslodavci potražuju takozvane menadžerske ili non-tech pozicije u IT-u. To je onako poprilično traženo i sada sve više pričamo o produkt i project menadžerima koji su počeli da zarađuju ozbiljne svote novca u IT-u. Šta je tačno njihov posao? Njihov posao je u stvari da vode projekte i to je jako bitno. Jednostavno, to menadžersko znanje, vođenje jednog celog procesa je postao jako bitan u IT-u i ne samo postao, nego je već i bio. Ali smo počeli da se usmeravamo baš ka ovim oblastima kako bi ih jednostavno unapređivali, kako bi imali što više tih zanimanja, jer su nam očigledno potrebni. Već standardno godinama unazad pričamo da za JavaScript programere nema krize, zato što su poslodavci nekako najviše tražili u poslednje vreme tu tehnologiju i ono što moramo da spomenemo je da će jednostavno tržište da se menja. Evo sad da svi pričamo o ChatGPT-u i imaće uticaj na tržište rada i veštačka inteligencija koja već i takav ima. Ona je takav zamah je napravila, potpuno neverovatan. I čekaj, evo sad, ti sve vreme potenciraš odgovarajući mi da zapravo firme koje imaju svoj proizvod mogu malo da odahnu, hajde tako da kažemo, i da će u manjem tom udaru osetiti krizu. Da li to onda znači, da li to nama negde dobar pokazatelj da mi treba da imamo svoje proizvode, a da što manje bude tih očekivanih projekata izvan koji stižu i koji nam zapravo bivaju zadatak. Upravo tako. Država je sada propisala neke norme za pomoć tim kompanijama i upravo se fokusiraju na... Da, tim domaćim sa svojim proizvodom. Sa svojim proizvodom. I to je generalno jedan biznis model koji ja mislim da u 2023. godini treba da se proširi i mislim da bi poprilično trebali da investiramo, da ulažemo u kompanije koje razvijaju svoj proizvod. Mislim da i tu naša Srbija treba da ima najveći udar. I šta čuješ kao neku vrstu eha sada, kada govorim, naravno, sada postoji mnogo ljudi koji su došli iz inostranstva, muči su razlozi, ali dobro nastavili da se bave svojim poslom i već pozicionirali se imaju svoje firme. Koji su bolji poslodavci za IT stručnjake? Stranci ili domaći? Ovo je poprilično nekako subjektivno pitanje, tako da nisam baš siguran. Da, nisam baš siguran da mogu baš da odgovorim dobro, ali mogu da ili koji su razlika? Mogu da uporedim dve strane. Evo, sad svi smo nekako svesni koliko je ruskih stručnjaka došli. Neka brojka kaže da su čak preko 100.000 njih došli u Srbiju, Beograd pogotovo. Tako da to je jedna velika brojka. Ono što ja saznajem, eto, to je eho, da oni jednostavno ne žele više se vraćaju. Oni žele da ostanu u Srbiji. Njima je ovde lepo, uživaju u životu u Srbiji i uživaju radeći za kompanije koje su prebacili iz Rusije ovde. A kakvi su poslodavci? E, to je dobro pitanje. Ima i srpskih stručnjaka koji su prošli da rade u njihovoj kompaniji i ja mogu da kažem onako da sam sa dosta ljudi pričao koji su i takako zadovoljni ponašanjem tih kompanije prema njima i da ih jako respektuju, odnosno naše znanje i naše iskustvo i da se glas naših stručnjaka i takako uvažava u svim tim kompanijama. A kakva je situacija na relaciji domaći-domaći?
Domaći, domaći, da. Tu, evo, konkretno, Hello World je platforma gde zaposleni mogu da ostavljaju neke recenzije, odnosno utiske, gde mogu da kažu šta misle određene kompanije. A da nije namešteno. I da nije namešteno, baš zato što poslodavci neće imati uvid ko je objavio tu recenziju i to je dobro zbog transparentnosti IT tržišta rada. I tu vidimo i negativne komentare, iako je IT generalno, IT industrija je nekako najbolja industrija. Šta je loš komentar? Šta vam najviše zamere, ne konkretno vama, nego generalno? Ne, nego generalno poslodavcima. U poslednje vreme nekako ta juniori šta prvo zameraju poslodavcima, ajmo prvo od njih da krenemo, to su neadekvatne plate. A juniori generalno bi misli da bi trebali da zarađuju malo više nego što zarađuju, ali početne plate juniora nisu loše. Jednostavno kreću se između 800 i 1200 eura, što uopšte nije malo, ali dobro, svako ima vremena za njih. Svakako, izazovni projekti su jako bitni u tom nekom okruženju i stručnjaci generalno vole da rade na izazovnim projektima i novim tehnologijama. To im nedostaje. Tako da se često izjašnjavaju da im fale nove tehnologije, da su zastarele, već postale dosadne i neizazovne. To su te dve stvari, znači. I jako bitno okruženje, odnosno okruženje u kojem se radi. Dobro. Pa, skoro kao svakog od nas. Veliko ti hvala, uvijek je lepo kad dođeš. Pratimo sve kako se kreće i znam koga zovem kada je ova tema u pitanju. Naravno, ali se nadam da ćemo sa još lepšim vestima da dođemo, da tržište nastavilo da raste. Važno je da su prave i pravovremene informacije upravo za sve ljude koji su zaposleni u IT sektoru, da znamo šta se dešava. Muzika.